я Снежка, твой гость. Представьте. Я Микита Снежич. Живем в улице Шумский, под полем три шишаки. И там свежим. У Шуми живет три медведя. Два брата Раша и Каша, и нихова мала сестра Маша. Много судов. А у Шуми има едно лепо село. Ему живет двойчица на токос. А морате ми нешто обеќе. Шуми нико не зна да ја говорим. Морате ги чувати мој тамо. Еко долази. Зашто да пошалим писмо да дам разум, кад ми никад није донео попу? Стварно нема смисла. A možda bih ipak mogla da mu pošaljem ili da mu ne pošaljem, nisam sigurna, ne znam šta da radim. Deco, pomozite mi. Da li da pošaljem pismo da dam razum? Da! Ja ću vas poslušati i poslaću mu pismo, ja se nadam da će mi doneti poklon. Možda mi donese poklon. Pa nisam mu napisala da sam bila dobra. I oj, kako sam sad ljuta. I sve me ne rušim, i on je uvežaj, i nova godina. I da vrat koji nikad ne donosi poklone. Padaju, padaju sve babele zvezde, padaju, padaju sve babele zvezde. Braćo, ja ću ove godine prvi da pošaljem pismo. Ne, svi, ja ću. Ne, ne, uzmem ja, hoću ja jedne godine prva da ubacim pismo u sanduče. Ajde, dobro, ubaci pismo. Nego, braćo, mi ove godine trebamo... Trebamo da nađemo neku najlepšu djevu. Da, ali... Pa šta im se desilo? Jao, vidi, šta im se dogodilo? Sve su se nekako počupale. Da. A juče su bile stvarno prelepe. Jesu. Pa jeste. Braćo, vidite ovu jelku? Zaista je lijepa. Šta kažete? Da, ali nekako je drugačija. A da nije možda malo velika? Hoće mi nju moći da unesem u našu kuću? Naravno da ću te vadi. Ko je to ja? Nisam ja, Raša je. Nisam ni ja, Raša je. Nisam ja, Raša je. Dobro, ali nije niko. Niko, gledajte kako ćemo da je unesem u kuću. Ja znam, ja znam. Ajde ovako, Raša, ti uhvati jelku s ove ove strane. A ti, Daša, sa ove ovde strane, ajde. Dobro. E tako, idemo polako u kuću me unesem. A šta ćeš ti da radiš? Ali, ja sam još uvek mala, da tako veliku jelku unesem u kuću. E, ajde, Daška, Daška, drži da ne ispade. Tu, Daška, u prekolice. Ajde, ajde, ajde. Sad, sad, ajde. Prema meni, tako, pa malo prema Gaši. Pa, samo malo prema Gaši. Ajdeš. Malo samo prema meni. Hoćeš li se odlučiti više? Dobro je tako, baš je lijepa. E, jeste. I meni se baš ovdje dopada. Jeste, baš je lijepa. E, sad smo nabestili jelku. Trebamo još samo da spremimo večer i da napravimo tortu. Torta, ljubi, jedna čekam tortu. Sad se misli da će ona da pravi tortu. Hvala baš. Vidjet ćemo. Nego, braćo, danas smo imali naporan dan. I sutra nas čeka mnogo posla. Idemo malo da odmorimo, se slažete? Ajmo, idemo. Da spavamo. Laku noć. Laku noć. Ajde, Mašo. Ja, Mašo. Medvedići, oni dele svoje igračke i ne svađaju se i pomažu jednu drugu. I da, ja sam jako srećen što ću ja biti ovdje sa njima sve ovu godinu i što će oni mene da ukite. I baš će da budem lepa i njima će doći te da moraju zato što su bili dobri. I znate, kad prođe odmah, mene će medvedići ponovo da odnesu u šumu i da me zasade, pa ću ja iduće godine da budem još veća. I lepša, moće više ukrasa, da stavim. I morate mi obećati da nikom nećete reći da ja pričam. Niko to ne. Niko ne. Šš, budete se nećete.
kako ćemo da okitimo kuću? Pa ja znam! Kako naš kuću? Ja bi, znate, ovde stavila. Prelepe sijalice, što sijaju. A ovde bi stavila, znate, one prelepe šarene balone. A tamo bi stavila one novogodišnje, novogodišnje i da je pitamo što je ona nama ostavila.
nikad ovakav ne vidi. Jes, idemo da je nađemo. Idemo. Ovi medvedići su tučni. E pa ne su, jer ako oni ne vole, to je tako ja. Ja sam vaša! To je to, ko se da za novu godinu, neće dobiti noj. E tako, ne pa su nađemo. Učuću. I naravno da neće dobiti to. Thank you.
Da. Ti tira nema kući? Da. Još je jedan vrlo, vrlo ozbiljna stvar. Ona je nama donela ukrase. A mi nismo imali ukrase. Jel tako? Da. Da li se vi slažete sa mnom da je Slatokosa sada dobra? Da. Da li damo još jednu šansu? Da. Jeste čuli šta deca kažu? Pa ne znam. Ono stvarno nije bilo lepo ponašanje. I baš za to pa sta, ja kao onaj stari brat reći ću ti da to baš i nije bilo neko ponašanje, znaš? Znam, jel žao mi, izvinjam se svima, i tebi, i tebi, i tebi, i evo obećavam da se više neće ponoviti. A da li bi sad ostala sa igramo? Pa ja bi ostala s tvojom, da li ja ne znam da li će se tvoja braća složiti s više. Pa da ja te pitam za to, pa to, su ti nama rasturila našu kuću? Da, kako sad ti kažem, znaš, znate, u stvari me dedić ja, pa ja svake godine pišem pismo Deda Mrazu, kitim jelu i nikad nije donio kortu, ali koga ni to ja. Pa zato se ti ni sa kim ne družiš, nemaš drugarice. Nema. Ne, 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 stari babo, mi mislimo da ona nema drugarice i da nema poklone i da se ni sa kim ne igra zato što nije bila dobra. Da, ali jer vidite da se sad promijenimo. Sigurna sam da će ove godine dobiti poklon od Deda Mraza, zato što je ona sada dobra devojčica i ja želim da ona bude moja nova najbolja drugarica. Pa ne, deco, da se ona stvarno promijenila. Da! Ja se nešto! Ma je se ona 100% promijenila! Da! A zašto ne? Da. Znači, promenila. Pa, ne, baš, nema veze. Nego ostane, već se igra sa mašom. Ne, može. I nije li baš o tebi koditi, onda ih ostane, baš ovo. Dobro je, dosta kodiranja. Stiže nam nova godina. Da, da se treba to uraditi. Možemo da napravimo to. Samo to. Pitu sa budemom i jabuka. Pa, može to, prestani da ti izpotaš ono koji da praviš. Jesam bio, sam se čuo Gašu i Mašu. Čuvao sam ih.
poslajemo. Hajde da vrati kako ide, ne znaš, mi nikad nisi donio poklon. Jesi ti dedi pisala? Je, da se da vrati svaki godin, više bismo i nikad. Kako to? E, čekajte, čekajte polako. Toko se svaki godin piše pisala. Ja to mogu da potvrdim. Pa ti znaš da govoriš! Šta pa ne? Ne! Stop.